Postoji nekoliko načela šumarske struke koje je neophodno ispoštovati kako bi sadnja bila uspešna. Jedno od prvih i najznačajnijih je da imamo proizveden adekvatan šumski sadni materijal, zdrav i kvalitetan. Drugo je da se pripremi zemljište, da se pripremi teren, da se izvrši iskop sadnih jama. Najbolje je šumski sadni materijal saditi ili u kasnu jesen ili u rano proleće. Svaka inicijativa poput ove, kao što je akcija za sad i drvo, je više nego dobrodošla, a javno preduzeće Srbija šume je uvek tu da podrži, pomogne, učestvuje. Još malo do cilja, do posađenih 200.000 sadnica, prijavite se na linku za sadidrvo.rs i pronađite svoju lokaciju. Učestvujte u akciji.